U nastavku Dana uživo govorimo o medijima. Problema na medijskoj sceni ne manjka. Proteklih dana ponovo je u centru pažnje sufinansiranje medijskih projekata. Udruženja novinara Srbije najavilo je da će se njihovi predstavnici povući iz vladine komisije jer su u nju imenovani ljudi za koje, kako kažu, nisu dovoljno kompetentni da bi bili na tim pozicijama. O ovoj i drugim medijskim temama razgovaram sa Aleksandrom Gajevićem, državnim sekretarom u Ministarstvu kulture i informisanja. Dobar dan, hvala što govorite za N1. Dobar dan vašim gledalcima i vama kao domaćinu u studiju. Hvala. Hajmo najpre da odemo do Kragujevca. Vi ste juče bili tamo u tom gradu. Postoji jedan poseban problem. Kragujevac je, za razliku od drugih lokalnih samouprava, gde se više manje dovodi u pitanje načina koji su novci deljeni, grad u kome nije bilo davanja, odnosno tog projektnog finansiranja već godinama unazad, što je u priličnoj meri dovelo do situacije da su mediji u nezavidnom finansijskom položaju. Vi ste juče bili tamo, razgovarali ste sa... Nisam bio, oni su bili malo kod nas. Da, videli ste se s njima. Drago mi je da ste to pitali iz prostog razloga što se ono moje obećanje koje sam dao kada sam stupio na mesto državnog sekretara, da su vrata mog kabineta otvorena za sve i svakoga koji ima bilo kakvo pitanje, problem ili da probamo da rešimo nešto što se smatra nerešivo, pokazalo kao sasvim tačno i zaista mi smo juče, ja, odnosno moji saradnici i ja, smo imali jedan otvoren razgovor sa direktorkom nedeljnika Kragujevačka, tako je. I tako, došli smo do nekih zaključaka, mi smo i objasnili otprilike, ona je nam objasnila tu situaciju koja je, čini mi se, dosta dramatična u Kragujevcu i prava je šteta. Kragujevac je jedan veliki grad koji zaslužuje apsolutno dobro i pravo i na vreme informisanje. Što ja ne tvrdim da nije, za razliku od koleginice iz Kragujevca koja kaže da je tamo zaista ova jedna teška situacija, da tamošnja lokalna samouprava, odnosno opština, ne raspisuje konkurse za medijsko sufinansiranje. Dobro, vi imate uvid u to, to se i dešava zaista. Mislim, i medijske udruženja su stavljale primetbe i prethodnih godina da se ne raspisuju. Ali postoji naravno, pošto se Ministarstvo kulture i informisanja, ja kao državni sekretar slepo držimo zakona i izuzetno gledamo da ga ispoštujemo, zaista je obaveza svake lokalne samouprave i svakoga grada da jednom godišnje raspisuje konkurse za finansiranje medijskog sadržaja. Međutim, manjkavost tog zakona, i to i sebi dajem, naravno za pravo da kažem da sam i ja pomalo kriv u tome, je što nismo predvideli sankcije ako se to ne dogodi. E, to je jedna od stvari koje ćemo sigurno u predstojećoj trenutnoj reformi medijskoj u Srbiji voditi računa da sankcionišemo onoga ko ne raspisuje. Što se tiče samoga lista... Dobro, je li ministarstvo neko mehanizma da pokrene grad da raspisuje te konkurse sada? Ne. Drugim rečima, hoće li biti konkursa? Nemamo ovaj instrumenta. Međutim, ja sam njoj obećao dve stvari. Prvo da ćemo se svakako još jednom, jer smo to već jednom učinili, obratiti gradonačelniku Kragujevca. Pre toga je, moram vam reći da je pomoćnica ministra za informisanje Slavica Trifunović boravila u Kragujevcu, ona inače Kragujevčana, i imala je na tu temu već razgovora, ali mi ćemo sada, ajde tako kažem, neću da kažem poslednja opomena, jel da, pred žuti karton, ali generalno ćemo još jednom učiniti taj napor da ukažemo gradonačelniku da je on u obavezi da poštuje zakon o javnom informisanju i medijima i da bi trebalo da raspisuje konkurse. To je jedna stvar koju ćemo sigurno uraditi u narednih nekoliko dana. A ja sam lično obećao, s obzirom da oni imaju dosta veliki dug prema borbi, odnosno štampari borbe. Da. Ja sam obećao njoj i već zakazao, mislim, za utorak ili sredu neku, ovaj razgovor sa direktorom štamparije borbe, da vidimo šta tu možemo da uradimo. Jer ja kao državni sekretar zaista najteže trenutke doživljavam onog momenta kada se neki medij ugasi.
To mi je užasno emotivno da doživljam ja jedan takav trenutak, a ovaj list je upravo možda na pragu jednog takvog žalosnog čina i naravno drugoj, da tako kažem, ovaj moj težak trenutak u profesiji koju obavljam je kada predlažem pokretanje prekršajnog postupka protiv bilo kog medija, a moramo po službenoj dužnosti ili nam je to i obaveza. Da. Kako biste do sada ocenili iz vašeg iskustva konkurse i na nivou Republike, a i na lokalu? Moram priznati da nemam baš potpun uvid kako je iz to onoga što imate na iz vašeg lokalnom utiska, nivou. Primećujem ono da ima pritužbi. I naravno oni koji smatraju da su na bilo na koji način uskraćeni u nekom svom pravu kada je u pitanju su konkursi za projektno sufinansiranje medijskog sadržaja, nam se obraćaju sa pitanjem: a šta mi da radimo, ovde je bio sukob interesa, ovde je ovako, onako i tako dalje i tako dalje. Mi ga naravno upućujemo da svo potraži svoje pravo, pre svega sudskim putem, jer je to jedini način da čovek, jel da, na sudu dokaže da li je u pravu, odnosno da sud proceni da li je u pravu ili nije. S tim što treba reći da se radi, izvinjavam se, o upravnom postupku koji traje ponekad malo duže. To je već, da vam iskreno kažem, rešenje da na konkurs iz 2017. Pitanje trajanja sudskih postupaka nije za mene. Ovo je jedan put gde znači postoji u upravnom postupku da se dokaže to što treba da se dokaže. To je jedna stvar, a druga stvar, mi takođe kada primimo jednu takvu, da tako kažemo, primedbu za nekoga ko smatra da je oštećen, mi kontaktiramo lokalnu samoupravu, tražimo neki materijal da malo pogledamo i tako dalje i tako dalje. Mi ne možemo, naravno, da izreknemo nikakve sankcije. Mi nemamo te ingerencije nad postupkom za projektno sufinansiranje medijskog sadržaja na lokalu. Mi možemo samo da pratimo, da edukujemo one koji trebaju da formiraju komisije, da onoga ko sprovodi to daje što moguće manje. Imamo primedbi, pre svega mora se poštovati pre svega Zakon o javnom informisanju i medijima, koji predviđa upravo vrlo detaljno i sasvim dobro to je u ovom trećem modelku kako se to sprovodi, ali kažem, i ovaj zakon koji je upravo sad ovako predamnom, ima svoje manjkavosti i mi ćemo to naravno u ovoj godini reformi medijskih dopunjavati i naravno ispravljati određene stvari za koje nalazimo da ne funkcioniše onako kako smo to hteli 2013. Kada smo radili taj zakon. Kažem, niste mi rekli, bar ne onoliko konkretno koliko bih ja voleo, kakav je vaš utisak? Da li se konkursi do sada u načelu, u većini slučajeva sprovode adekvatno ili... Da, ja mislim da u većini slučajeva se poštuje zakon. U većini slučajeva. Nažalost, negde i ne. Imamo i slučajeva gde možda postoji neka manjkavost. Ja to stavljam kao neko malo znak pitanja jer nisam dovoljno upoznat, opet vam kažem. Ali, generalno, funkcioniš. Zato što jedna od glavnih primetbi udruženja, raznih udruženja novinara je da se novac, posebno na lokalu, a i na Republici, deli, kako se to popularno kaže, po partijskoj liniji. Dakle, mislite li vi da se novac deli medijima koji su bliski partiji? Svako ko ima takvu vrstu saznanja ili tvrdnje, ja mislim da treba da ih dokaže. To su malo onako paušalno se priča, a ja ne volim paušalno da pričam, ja volim pre svega da se poštuje zakon. Znači, Pera Perić je ovome Žikiću omogućio po partijskoj liniji da dobije novac. E, ja to volim da vidim. Imali smo primere da su tabloidi za koje su bliske vlasti dobijali i na lokalu. Ne može ništa paušalno da se okrivlja. Nije paušalno, postoje istraživanje. Vidi se, na primjer, da su tabloidi, kažem, koji su bliski vlasti dobijali ogroman novac. To definitivno tvrdim da Ministarstvo kulture i informisanja ni u jednom jedinom slučaju nije dodelilo... Na lokalu govorim, da po gradovima dobijali. Ja govorim o ministarstvu, zašto sam zadužen. Ja govorim o celom medijskoj sceni. Znači, nikada nismo, ne tabloidu, nego mediju koji je potpao pod Saveta za štampu, gde je utvrđeno da kodeks nije ispoštovan, to je apsolutno, i poštujemo taj deo. Što se tiče samog lokala... A šta mislite o tome što je deljeno na lokalu? Što se tiče samog lokala, koji na neki način pominjete, iskreno rečeno, to mora neko da utvrdi.
da je to upravo tako kako se tvrdi, odnosno kako ste vi to rekli. Ja nemam dokaza ni jedan u rukama. Znate, mislim, ja... Dobro, ja, nije to komplikovano. Ja pravnik, vidi se ko je dobio, ja javni su konkursi. Ovaj, ja hoću zaista ovaj dokaz da je bilo, da li je u pitanju bio sukob interesa, da li je dodeljeno mediju koji je kršio kodeks. E sada malo kod tog kodeksa, da tako kažemo, imamo mali neki debalans. Postoje... U kom smislu? Pa evo, upravo sam teo... Mislim, da kodeks je vrlo jasan zato. Ne, da. Baš sam teo da vam kažem zašto. Postoje mediji koji štampani, znači govorimo, koji poštuju savet novinara. No, savet za štampu. Da, savet za štampu, a neko ih ne poštuje. One koje ne poštuju, za njega taj kodeks i sve to što je, inače su dva udruženja, UMS i NUNS, napravili upravo savet za štampu, one poštuje i šta možemo da radimo tu. Mislim, volja je jednog da poštuje ili ne poštuje. Pa se onda... Dobro, ali činjenica da se krši kodeks. To je sada, ako ne, pazite, ako ne poštujete neku instituciju koja ipak, rekao bih, nije državnog statusa, znate, onda možemo da se da postavimo pitanje koliko onda bilo kakvo pravilo iz toga važi i za njih. A da vas pitam... Ali mi... Da. Kao ministarstvo, to vrlo odgovorno tvrdim, poštujemo Savet za štampu i nikada se nije desilo da neko dobije sredstva, a da je kodeks utvrđeno, da je povredio kodeks. Sad vas pitam za dve stvari koje su malkice različite, ali opet su u ovom kontekstu veoma slične i bitne, a za koje ste rekli, maltene, da ministarstvo ne može da utiče. Prvo, da ne može da utiče na određene medije, da li će poštovati samo regulatorno telo. Drugo, da niste zaduženi da pratite da li su mediji na lokalu dobijali novac. Kako da pratimo? Pa, to vas pitam, kako onda ministarstvo... Pazite da vam kažem, vi znate koliko ima lokalnih samouprava i gradova koji treba da raspisuju? Ali medijsko udruženje to znaju. Mislite sada da ministarstvo to sada sve njih treba da prati? Pa da. To je jedan, ne, to ministarstvo ne radi. Pa da, zašto? To vas pitam. To nije... Puštate da se medijska scena tako... Mi... Odvija, da se te stvari dešavaju na lokalu. Znam ja ovo šta vi hoćete da čujete od mene, ali nažalost to nećete čuti. Ja se držim zakona i tamo gde je povređen zakon mi reagujemo, ako je to dokazivo. Sve ostalo su lepe želje. I ja imam lepe želje, ali one nisu u okvirima normative. Prema tome one ne mogu da prođu. Mi nismo, kada su u pitanju konkursi za sufinansiranje medijskog sadržaja, Ministarstvo kulture i informisanja nije zaduženo za sprovođenje tog postupka, niti smo mi neki posmatrači, neki nadzorni odbor. Ali vi imate, ili bilo šta. Samo da vam kažem, evo, imate pomoć novinarskih udruženja. Naprimjer, Udruženje novinara Srbije je utvrdilo za 27,5 miliona dinara da su dobili mediji koji krše kodeks pomoći. Da. Alo, Informer, Srpski Telegram. Ja postavljam jedno pitanje. A zašto se udruženja time bave? Zašto se ne bavi onaj koji je oštećen u postupku? Znači, zato što su njihovi članovi oštećeni. Vi ste... Kao medijski radnici. Ali ne može njega da zastupa pazite ovako, ja znam šta vi želite. Udruženje novinara... Vi želite da neko ko je član, recimo, Udruženja novinara Srbije, pa je oštećen na konkursu, a član je Udruženja novinara Srbije, da se on žali Udruženju novinara Srbije, a Udruženje novinara Srbije da nama dostavi taj materijal. Pa to tako ne ide. Ne, ja vam samo kažem da je utvrđeno da su mediji koji su značajno kršili kodekse mnogo puta, evo videli smo juče na konferenciji za novinare, da se to dešava na stotine kršenja medijskog kodeksa, ima na hiljade čak, da su oni dobili 27,5 miliona novca iz budžeta. Šta ministarstvo može da učini po tome da se takve stvari u buduće ne dešavaju, jer je očigledno da mediji koji ne poštuju profesionalne standarde dobijaju novac svih građana Srbije. To opet govorimo o lokalu. Govorimo, da. Ne možete da govorite za ministarstvo, jer mi ne dajemo ovaj sredstva onima koji... Ne kažem da ste vi dali. Ja vas pitam, šta vi možete da učinite, da li možete nešto da učinite? To je isključivo u nadležnosti suda i pojedinca koji smatra da je oštećen. Govorili ste malo časa. Ja moram da vam još nešto kažem. Govorili ste o promeni zakonodavstva. Da li mislite da bi trebalo promeniti zakonodavstvo na način
da, s obzirom da vidimo ove manjkanosti očito u zakonu, čim vi ne možete da utičete na nešto što se tiče medija, a trebalo bi kao ministarstvo za informisanje, da se promeni zakon, pa da ministarstvo u buduće ima neki alat u rukama koji bi mogao da iskoristi da predupredi i ovakve situacije, da ponoviću, nekih 27 miliona dobi. To će biti u proceni radne grupe koje će... Šta je vaše mišljenje? Da li mislite da tako nešto treba? Vezano za to. Ceo zakon, nije samo to o čemu vi pričate... Ne pitam za ovu sam konkretnu stvar. Je podložno tome. Zub vremena je načeo taj zakon i treba ga menjati i dopunjavati. To stoji. Ali sam teo nešto drugo da vam kažem. Ne, samo mi odgovorite prvo na ovo. Mislite li da treba ministarstvo da ima alat da utiče na ovakve stvari? To mislim da je teško da se sprovede. Vrlo teško, ali ne kažem i nemoguće. To odmah da se razumijem. Vrlo je teško da ministarstvo nadgleda i interveniše svuda tamo gde neko pomisli ili treba ipak da se dokaže da je negde nešto nije urađeno kako treba kada je u pitanju taj postupak. Ali ja hoću nešto drugo da kažem. Samo još jednu stvar. Da li možemo se saglasimo da... Samo da vas pitam. Odgovorite mi samo na jedno pitanje. Pobeći će mi misao. Ne, ovo moram da vas pitam. Ovo moram da vas pitam. Siguran sam da ćete zapamtiti. Da li mediji koji krše medijski kodeks, da li mediji koji krše kodeks treba da dobijaju novac iz budžeta? Ne. Ja mislim da je kodeks novinara dobro napisan, vrlo časno i pošteno i ja lično mislim da svi treba da ga poštuju. Apsolutno. Apsolutno svi. I mislim da je to jedno pravilo koje apsolutno ja podržavam i u ostalom Ministarstvo kulture i informisanja podržava i Savet za štampu, a samim tim i kodeks. I prema tome to je odgovor na vaše pitanje. A sada dođemo na ono... Ja niste zaboravili. Čujte, svuda gde je konkurs i svuda gde se dodeljuju neka sredstva, nikad niko, ja bar u mom životu, nisam vidio da su svi zadovoljni. Uvijek će biti nezadovoljnih, uvijek će biti oni koji će jače ili slabije da stvaraju buku i nezadovoljstvo oko sebe i okoline. To je neka naša sudbina i treba zbog toga jako oprezno svakom takvom slučaju pristupiti. Ja opet kažem, ja imam puno poverenja u nadležne strukture Republike Srbije. Ja verujem da oni mogu svaki slučaj, apsolutno svaki slučaj da dovedu do kraja, a slažem se sa vama da to treba u jednom razumnom roku. Da. Da se to ne čeka ne znam koliko. Dobro. Primetba UNS da se u komisiji vratimo se na ministarstvo. To jeste nešto za što ste nadležni. Tako je. Dakle, šta mislite o toj primetbi? Da sede u komisijama ljudi koji nisu dovoljno kompetentni da odlučuju o projektima? Čujte da vam kažem, ja ne mogu to da komentarišem iz jednog razloga. Slučaj, ajde ga nazovemo slučaj napuštanja članova UNS-a, komisija koji su bili ti članovi određeni da rade po komisijama, ne postoji. Svako ima dobru volju da li hoće ili neće da učestvuje u nečemu. Zašto je država, u ovom slučaju ministarstvo, dalo nekome poverenje? Ja odmah mogu da vam kažem. U sve ovo, da li će se povući, da li neće ili tako dalje, mi ćemo po zakonu sprovesti konkurse za projektno sufinansiranje medijskog sadržaja. Pritom, vam odmah kažem, ništa, nema drame, nema slučaja. Možda će vas i to razočarati, ne vas kao vas, nego medije. Jer medije vole uvek malo kad neki slučaj ili neki gaf ili neka drama postoji, jer je to atraktivno za pisanje. Ne postoji. Moje lično mišljenje da u jednom dijalogu možemo da pronađemo rešenje. Ne kažem ja da je ministarstvo i ja, pre svega državni sekretar, da smo bezgrešni. Moguće je da smo napravili neki propust. Uošte ne negiram. A hoće li biti tog dijaloga sa predstavnicima? Tog dijaloga, recimo, sa predstavnicima UNS-a? Naravno, je bio zaraz. I? Nisam prisustvovao. To je pomoćnica imala razgovor i mislim da će biti sve u redu i da ćemo i ovaj konkurs... U kom smislu sve u redu? Mislite da će se promeniti članovi? Pa ja očekujem da će se... da oni neće napustiti. A evo, mislite da su ljudi koji su u komisijama kompetentni u ovom trenutku? Znate šta, to je stvar već malo samih udruženja. Da vam kažem, ovde u članu 24
zakona o informisanju i medijima. Dobro, mogu sam ja da pitam da su udruženja... Ne, samo da vam kažem. Preporučio nekompetentne ljude. Kada su u pitanju petočlane komisije, tri su iz udruženja, dva su samostalni stručnjaci. I jedna i drugu, da tako kažemo, branšu, predlažu udruženja. Znači, teret i pitanje da li su oni kompetentni, da li su oni ti ili ovakvi ili onakvi, čujte, mi smo objavili sve biografije svih članova na našem sajtu. Znam, ali znate... Iz toga se možda može vidjeti da li je neko... Ajde da se saglasimo oko još jedne stvari. Vi delite, delite. Upravljate novcem iz budžeta, znači novcem koji pripada svim građanima. Ne može se tako lako preći preko toga da vi kažete nije na meni da ja delegiram ljude, pa ako su oni delegirali nekompetente, šta ja ne radim? Ne. Ja vas pitam, su... da li vi mislite kao neko ko je sedi ispred ministarstva i koji je zadužen za medije, da je UNS u pravu kada tvrdi da su da je u pitanju kompetentnost ljudi koji su... Ko tvrdi? UNS. UNS tvrdi da nisu kompetentni. Da, da su oni i udruženje. Da. Da vam odmah kažem, ajmo i to da dokažemo. Kako ja mogu da tvrdim da li ste vi kompetentni da vodite ovaj posao? Pa mislim, nije to. Čujte, ja moram da imam neki dokaz valjda rukama da se vas slušao bar 30 puta. Pa možete neki utisak ili imate, ili znate ljude. Pazite da vam kažem, mislim, to su ti paušali. To su ti neki međuredovi da li je neko... Pazite da vam kažem, ja i Ministarstvo kulture i informisanja nikada nikoga neće diskriminisati time što će reći ovo je kompetentan da radi u medijima, a ovaj nije. Udruženje je drugo. Oni to i mogu da rade. Ali mi kao Ministarstvo kulture i informisanja apsolutno poštujemo svakoga. Ja 1000 puta govorim da sam ja ministar, državni sekretar svima. Prema tome, udruženje su ta koje su predložila liste. A mi smo samo sa te liste uzeli njihovi kandidate i napravili, jel da, komisije. E sada, ne može u istoj komisiji, ne bi bilo dobro da budu dva člana istog udruženja. Moja je bila ideja, i ona se polako isprovodi, da damo malo, da tako kažemo, pažnju, da poklonimo udruženjima u, da tako kažemo, van Beograda, u unutrašnjosti. Zašto? Zbog toga što je unutrašnjost poprilično ugrožena medijski kada je ekonomski trenutak. Šta mislite? I u tom nekom smislu moja je želja da je što više imamo jednu veliku lepezu iz svih udruženja po jedan ili dva ili tri. U ovom slučaju ja zaista mislim da Udruženje novinara Srbije treba da ima najviše članova zato što je to najbrojnije. Ne reprezentativno, što oni često ističu. Ne. Ja mogu vama da dam ovde kako se stiče reprezentativnosti. Ali imam još nekoliko pitanja. Znači, ovo nije reprezentativno, ali s obzirom da Udruženje novinara Srbije ima najveći broj članova, ja lično mislim da u ovih 9 komisija oni trebaju da budu najviše zastupljeni. I ja mislim da je to sasvim u redu. Imamo još 2-3 kratka pitanja. Hoću da vas pitam i za naš film koji je emitovan, za film koji je emitovan na televiziji N1 Vladalac. Čuli smo posle toga i brojne pritiske na N1 i brojne etikete. Šta mislite o načinu na koje su stigle reakcije nakon toga? Imao sam prilike da ga gledam. Mislim da je pun ostrašnjenosti, to mi se ne dopada. Mislim da je politizovan, mislim da mi se i to ne dopada. Ja kada govorim o dokumentarcu, uvek imam u vidu, moram da vam priznam, Michaela Moora. I njegove dokumentarce ovako je to jednostrano. Ja ništa nisam saznao. Šta sam to saznao? Ali pazite, šta je jednostrano? Molim? Šta je tačno jednostrano? U kom jednostrano? Delu tačno? Pa zato što imamo samo jednu stranu. Jednostranost, to je kad to imate je samo jednu stranu, nemamo drugu. Pa imamo te sagovornike neke koji nešto pričaju tu i tako dalje. A ko bi mogla da bude druga strana kad ste videli da sam predsednik nije hteo da učestvuje u filmu? Verujte mi, u svu želju da vam kažem nešto što bi vi voljeli da čujete, ja sada vrlo odgovorno mogu da vam kažem da se meni to ne dopada iz ovih razloga koje sam navio. To je vaš utisak. Ja sam vas pitao za reakcije koje su posle stigle, koje su bile dosta burne, koje su, da kažem, vrlo jasno etiketirale medije. A s druge strane, kad govorite o drugoj strani, jasno je istaknuto da je bio pozvan predsednik. Svako za izgovorenu reč, naročito kad su u pitanju javne ličnosti, svako odgovara. Ja odgovaram za ono što ja kažem. I ja sam vam sada rekao zašto se meni taj Slaviša Lekića dokumentarac ne dopada. Mislim da je ostrašćen,
da je politizovan, da je jednostran. Jednom rečom, mislim da je loše urađen i teško bi mogao da ga podvedem pod kategoriju dokumentacije. Ali evo i vi sad to etiketirate, niste ga argumentovali. Zbog čega mislite da je... Pa zato što, imam primer dokumentaraca Michaela Moora, recimo. Eto, ja sam vam dao. To je moje lično mišljenje. Ne želim da kritikujem vašu koncept, vaše je da li ćete to da puštate, da li nećete. Ja u to nikada neću da ulazim, naravno, jer bi onda bilo da se država meša u programski koncept televizije. Ovo, ja to nikada nisam radio i ponavljam, meni su sve televizije jednake. Ja mogu samo, evo, da kažem ovo što sam rekao, meni se to ne dopada. Dobro, vama lično to ste rekli, ali opet kažem, niste mi... I vi ste na neki način rekli vaš lični utisak. Da, izneli ste kritiku isto mislim koju, da je na koji način. Ali vi sad govorite na isti način mislim na koji da je, mislim... govorite da se u filmu govori o njemu. Znači, govorite o nekim ličnim utiscima. U filmu je jasno poređena fotografija. Ovo je zaista lični utisak i ne bih da komentarišem više iz prostog razloga što će, što onda može da se desi da kažem nešto još nešto ružno što inače ne želim. Nisam pitao o filmu. Pitao sam vas o reakcijama koje su pritisak na medije. S obzirom na to šta smo sve čuli prethodnih dana, to je... Pa da, ali možemo da napravimo i kontrapitanje. Nemojte kontrapitanje, ajte da zadržimo pritanje. Da li je ovaj dokumentarac pritisak na drugu stranu, o kome se radi? Pa i to na neki način. Pa možda onome koji je glavni junak tog dokumentarca. Da li je to pritisak na njega? Ali on nije hteo da dođe da govori na to, a u ostalom... Pa ne znam sada, to morate da pitate zašto neće da govori. To je isto odlično pitanje. Jeste vi pitali nekoga iz vlasti da dolazi? Naravno, svoje obećanja, inače odmah da vam kažem... I šta su vam rekli? Meni su svi rekli, pa neka nazovu. Evo, to ću vam sad reći. Da, ja sam u jednoj od prošlih vaših emisija rekao da ću na primetbu, da sam ja jedan od retkih koji vrlo rado dolazi u vaše emisije i to i sada mogu da kažem da mi uvek da volim da dođem, jer iz prostog razloga što mislim da ovde može dosta toga da se kaže, da se suprotstave mišljenja, kao što i jesmo vi i ja suprotstavili jedan drugo mišljenje i svako je ostao na svojim i to je neka vrsta demokratije, jel da? Ali na pitanje zašto drugi to neće da dođu, ja sam rekao da ne znam, pitaću ih. I zaista sam na jednoj sednici vlade išao od jednog do drugog ministra da bi pitao šta se zapravo događa, što izbjegavaju, jel da dolazak na N1. Svi su bili onako poprilično, onako zgranuto gledali, pa zašto ne bismo došli nek nas zovu? Evo, ja ću vam sada da kažem... Verovatno da vi imate tu statistiku koliko ste ih puta zvali, a oni nisu došli i tako dalje. Ali morate imati samo jednu... Samo da mi dozvolite mi sada. Kada dođete sledeći put u priliku... Kada dođete sledeći put u priliku... Evo, samo da ja završim. Kada dođete sledeći put u priliku da vam tako nešto kažu, slobodno im recite da smo ih mnogo puta zvali, predsednika Vučića smo i javno zvali, da su oni vrlo dobro došli kod nas u studiju, da će imati jednak tretman kao što vi imate evo ovde sada kod mene. I čujte, vi morate samo jednu stvar da imate u vidu. Dosta smo pod teretom obaveza i putovanja. Da li vi baš se spotrefilo da nekoga zovete kad je na nekom putu? Evo, ja sam morao da odbijem jednu od emisija koja inače ide na vašem ekranu. Nije vaša, već je iz produkcije. Pozvan sam u subotu ili nedelju. Bili su mi rečeni ili u subotu ili u nedelju. Ja ne mogu, nažalost, ni u subotu i u nedelju. Sutra putujem van zemlje. Ovo je rano popodne. Vraćam se u ponedelja kasno popodne. I odbio sam. Ne znači da sam odbio. Ja sam samo rekao, ajde, vidjet ćemo neki drugi put. Hvala vam. Izgleda da poslednjih 5 godina baš nemamo sreće. Su, čini se, svaki put ili na putu, ili zauzeti, ili to. Morate malo i vi da poradite na tome. Hvala vam najlepše na ovom razgovoru.